Jovana Veljković iz Banja Luke ima 30 godina, to jesi iz Gradiške. Tako je. I ti si iz Gradiške. Tako je. I ti si je dečko. Tako je. I navijaš za nju. Naravno. I malo je za sreću triba. Nadam se. Dobro. Doris Dragović. Prva pesma. Ajde, vidimo se. Jovana bavi pevanjem. Da, bavi se dugo od detinjstva. Ali ne profesionalno, amaterski. Sad je prvi put kod nas ovde na sceni. Jeste. Zapravo bila je 2020. godine. A bila? Lipi grozdi iz srca moga, puni vina njegovoga, a on neće doću je matvu. Bokun mora, bokun neba, kamen svita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Na me stavi kap ljubavi. Malo mi za sriću triba da me zove moja lipa, da mi kažu zla. Njega je duša suva, kaj maslina bez uja. Bez njega je duša suva, kaj maslina bez uja. Dobro, evo, bilo je to svega, ali nema glasova. Da. Šta je uradilo to pre 2-3 godine? Bila je na audiciji ovde, ali ne znam šta se, nije bila pozvana. A znači nije pevala već? Ne, tada je bilo na spajanje krugova, ali na godine kada je bila. Bila da, je da, da, sad je negativ. Mislim, da. Nije u negativu, nego mora bude pozitiv, ali je pesma negativ. Tijena Dapčević. Svaki put kada ostaneš sam, budi sigura. Da tu sam ja u vazduhu, u stvarima, u senkama koje donose dan. Svaki put kada misliš na nju, deo srca mog se slomi kao brud. Svaki uzdah tvoj boli kao da je nož u mojim grudima. Ja sam kao ti, ti si kao. Evo, miligram je, da. Ima ja. Ja sam kao ti, ti si kao ja, madaj, priznaj mi to. I dok budeš im, moj si negativ, moj bol, osmeh je tvoj. Ja sam kao ti, ti si kao ja, madaj, priznaj mi to. I dok budeš im, moj si negativ. Tri glasa ima, četiri glasa ima, četiri, jedan fali, nema. Hvala ovi devojci, evo samo da kažem da je četiri glasa, nije se pojavio taj peti. U svakom slučaju, Jovana Veljković, Banja Luka, Bosna i Hercegovina, takmičarka koja ima 29 godina. Tako je. Predstavljala se sa pop muzikom, ali žiri je rekao da to nije dovoljno dobro za ovu sezonu. Pošto je 4-4, njih, mislim, članova žirija je 8, znači pola da, pola ne. Ajde da sad čujemo komentare. Viki, izvoli, ti si dala ne.
Nisam dala ništa. Da, ne, ne, čim nisi stisnula, to znači da nisi zainteresovana, nije ti se dopalo i tako dalje. Ajde. Pa znaš šta, ne da mi se nije dopalo, ali nije, bukvalno ovako kako glasno, pola-pola. Možeš da ideš dalje, a i ne, bilo je dosta hladno, nezainteresovano i jednostavno jedna ravna linija. Ništa se nije desilo, ništa me nije pokrenulo, ništa... nekad i kad se nešto, da kažem, da li je to samom harizmom, samom pojavom, igrom, scenskim ponašanjem, pevanjem, nečim da me povuče da pogledam i da me pomeri iz ove stolice... Pa i da to nije dobro, ja dam glas. Ali ovo je bilo ravno. Dobro. Đole? Prva pesma, očekivao sam da će posle toga da se desi up. Međutim, desio se down. Nisi ušla u intonaciju u koju treba, pokazala si sve svoje falinke u drugoj pesmi, što se mene tiče, mislim da tu nema pomoći. Ceco? Pa ja mislim da devojka ima strašnu tremu i da je pokušavala pokretima na sceni da sam u sebe izdigne od treme. Mislim da joj je u prvoj pesmi intonacija bila niska. I u drugoj. I u drugoj, slažem se, Snežo. Drugo, tu su neke finese koje bi kod tebe, ja mislim da si potencijal, mogu da se dorade uz dobrog mentora i da ti budeš stabilnija u nastupu. Samim tim kad ti se podignu te intonacije, ti bi bolje izvučala. To je moje mišljenje. Dobro. Maru? Pa meni je ovo naprosto jedno pojavljivanje koje je bilo korektno, ali moglo i da se ne desi, ako me razumete. Da. Dakle, ovo je 200 sekundi koje moraš da iskoristiš na najpametniji način. Možda ovo jeste bio tvoj način, najbolje što možeš, ne kažem, ali takmičenje ne funkcioniše tako. Mora neki pik da se dogodi u bilo čemu, u hrabrosti, u ludosti, u interpretaciji, u iritaciji, čemu god. Ovo je samo bilo korektno. Da, dobro. Boske? O, to je to. To je to. Ana? Isto mislim da su kolege lepo rekle, mada ja sam ti ovde dala podršku jer čujem da ti možeš, ali ne ulazim u to koje stvari su te večeras sprečile da ne zablistaš onako kako si ti to verovatno zamišljala, ali ja negde čujem da ti možeš. Da. Snežana? Koštale su te intonacije? U ove pesme, kako Ceca reče. Ti imaš to nešto, to je definitivno, to se čuje, ali vi imate taj strah da ne budete falš. Ako tebe, kad god se dogodio falš, bio je falš na gore. Znači, bila si visoka, što znači da sigurna sam da je to bilo pola tona ton gore, da bi to bilo mnogo bolje, mnogo ubedljivije, sa malo više, sa više energičnosti nego što si to pokazala. Ajde, pustite pola tona ton da čujemo, pošto ima dosta pristalica. Ili podignite, nema tule. Mili je rekao da ukoliko bi ga odabrila da bi pristao da te uzme, ja ti zato dala glas, ali generalno čujem to nešto. Dobro, da čujem Milija, dobro, Snežo, da čujem Milija samo. Ima. A ne, znaš šta, ja stvarno u ovom prvom krugu uvijek ukalkulišem to da oni daju 20, 30 i najbolji daju 50% svojih mogućnosti. Meni se prva pesma svidjela, doživlja je bio divan, čak sam i osjetio taj neki od Oris Dragović, tu neku divnu emociju koja je jako retka. Druga pesma je bila niska i po meni pogrešan odabir, ali sam čuo u toj prvoj da taj doživljaj muzike može da napreduje, da može da ide napred, zato sam to i rekao ovoj Sneži. Ja mislim da nije za ispadanje, ali... Dobro, 4 glasa trenutno je za ispadanje. Vidjet ćemo, možda ćemo imati nekoliko mesta za vraćanje, pa ćemo vidjeti, zato što je ovde 4-4, za sad je tako. Jovana, eto, to je to. U redu, hvala vam svima na komentarima. Sve ti je jasno, tako da samo napred, eto, postoji neka mogućnost, a ti do tada svakako vežbaj i napreduj u svom poslu, a naravno da su mentori tu i da će oni učiniti sve da od svojih kandidata učine što spremnije pevače iz kruga u krug. Koliko će na tom putu uspeti, saznaćemo u toku ove sezone show programa, a za sada tek biramo onog ko zaslužuje da bude deo Zvezdagranda.